Veliko je zadovoljstvo i ponos kada neko ko je počeo i realizovao se na studiju B dođe iz nekog drugog medija, pa možete da kažete da i tamo kolo vodi. Suzana Gozdenović-Puzović, naša gošća, urednica na RTS-u. Dobro jutro, hvala što ste tu. Dobro jutro, drage moje kolege. Dobrodošla. Veće zadovoljstvo to što ste me i dočekala ovde i ove moje drage kolege koje su iza kamere ili to što sam ja u stvari u studiju gde sam i počela. Moram da kažem, da je došla potpuno neočekivano jutro, popela se na 22. sprat onako stidljivo da vidi da li će možda nekoga prepoznati, ali zapravo su je svi prepoznali 97. neka osma kad si ti otišla odavde, urednik na RTS-u u satelitskom programu, taj Magazin Srbije zove nešto što te Magazin Srbije na vezi. I moram da kažem... Rado gledana emisija kako u inostranstvu, tako i ovde u Srbiji. Koji je koncept? Kome se vi u stvari obratite? Ta naša prekobrojna, nažalost, emigracija. Konkretno, naš magazin, evo sad ću da kažem, Magazin Srbije na vezi je emisija koja se zapravo obraća gledalcima i ovde u Srbiji i svuda gde mi živimo, šta mi hoćemo u stvari. To su teme koje se tiču svih nas, ma gde živeli, s jedne strane, a ovde ljudima u Srbiji želimo da predstavimo te naše ljude koji žive svuda po svetu i koji su zapravo naši najbolji ambasadori. A kako? Pa po tome što dobro radeći svoj posao, u stvari tako najbolje i predstavljaju Srbiju. Tako da je to emisija kolažnog tipa i da imamo sve zastupljene sfere života i rada, tu se niko ne pojavljuje ko nema šta da kaže. To je ono što je jako važno. Pa to je možda najbolji koncept. I naravno dnevne emisije koje su u tom udarnom terminu pred naš onaj dnevnik Upala 8 od 7 sati, svake večeri, znači dnevni program koje moje kolege uređuju i vode zajedno. Da. Ali promenila se i naša emigracija od onih nekvalifikovanih radnika 50-ih, 60-ih pa i pre Drugog svetskog rata. Danas su to vrhunski intelektualci koji svoje deci daju imena Milutin ili nešto slično što sam skoro čula. Da, dakle nisu to više Robert i Johnovi. Evo ja imam drugu Americi koji kaže Jevremi i ostali. Ja sam Simonidu i Sofiju recimo iz Ohaja i to je lomljenje jezika. A da vam kažem Mirelja. Evo, moj drug kaže, sad shvatim da sam pogrešio, dete mi se rodilo u Americi, živi tamo. I zove se Relja. Toliko teško izgovaraju. Šta je on, Relja? Pa ne znam sad kako, ali Relja nije tako. Ali ne daju se naši, to primećuš. Naravno, upravo, upravo. I to su zaista, što ja kažem danas, naši najbolji ambasadori. Inače, baviti se najboljim stvarima u Srbiji je priličan izazov u ovo današnje vreme. Juče je bila kritika Branke Tašovića u politici, koja je baš govori o tome kako ta naša vitalna srpska kultura zapravo daje najbolje produkte, iako joj današnje televizije i medijski prostor daje samo informativne delove. Dakle, praktično je takne na nivou informacija sve ono dubinsko i suštinski što kultura daje ostaje negde iza, pa kaže kad negde tamo u novembru dođe na red da se emituje ono što je bilo aktualno u julu, kaže mi shvatimo da nam to i dalje vredi. Dakle, ti ipak imaš tu priliku da negde prepoznaješ sve to kvalitetno i da nudiš kroz taj program. Naravno, ja stalno govorim da ovde u našoj zemlji Srbiji ima toliko lepih stvari, događaja. Ljudi koji zaista ta njihov entuzijazam i ono što rade zavređuju onoliku pažnju. Evo ga teša, sad sa brojnim. Ma je mana svih nas koji radimo u medijima što nekako ne stižemo da se bavimo onim pravim temama, a toliko toga je u Srbiji. I u Srbiji i van Srbije gde god da su naši ljudi. Htjela sam baš ovo je bila jedna od tema, ali tako, koju si morala lepo da sažmeš. Bilo je od pojedinačnih do institucionalnih načina da se obeleži sve ono što treba da se kaže povodom 160 godina Teslinog rođenja i evo ga, njegov unuk, je li tako? Naslednik lože slavnog naučnika. Jedini živi čovek koji ga je zapravo poznavao, koji je poznavao Teslu. Koji se ne preziva Tesla. Zove se William Terbo, ali znaš odakle mu prezime Terbo? Od prezimena koje je Terbojević. Terbojević, da. Terbojević su ženska linija. Tako je. I priča da je na nekom skupu u... Ali geni su čudo. Vidite vi to u njegovom liku. Da ipak ne vidimo Teslu. Pružao je ruku deci i kaže dotaknite ovaj dlan kroz koji struji ta teslijanska energija. Šaljiv je, ali vrlo dobro razume sve ono što se događa. Meni je jako drago što je uporedo, što ima mnogo događaja vezanih baš za taj značajan jubilej 160 godina rođenja Nikola Tesla. To zaista nije mala stvar. Naši ljudi širom sveta, samo da znate, u isto vreme obeležavaju ovu veliku godišnicu. Meni je drago da su se oni izborili, da je srpska zajednica, recimo u Hamiltonu, u Americi, uspela da jedan bulevar koji je veoma značajan po protoku putnika nazove baš imenom ovog
svetskog naučnika, našeg pre svega, Nikole Tesle. I interesantno da taj bulevar spaja taj grad sa Nijagarom, Nijagarinim vodopadima. E, da, tako da to je nešto i tekako. Da ne pričamo o Njujorku, o svemu onome. Spomenik koji je juče Beograd dobio, Njujork ima od prošle godine. Tako da, eto, jedan dobar način zaista da povežemo sve naše. Razne su kritike sad na račun tog spomenika, kao i uvek u Srbiji, šta god da se uradi, to je podložno kritikama, ali hoću da pokažem na svom Instagram profilu operska diva Dragana Del Monaco, koja je okačila kako izgleda Teslin spomenik na Nijagarinim vodopadima i svi kažu da je to najlepše spomen obeležje. Evo, možemo, samo će mi trebati par sekundi da pronađem to, ti Irena, slobodno nastavi sa novinama dok ja prilistam Instagram. Da, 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 evo tih fotografija, naravno, u Blicu, kažu da rođen kao Srbin, umro kao Amerikanac, Tesla je postao još jedan istorijski čvor koji bi trebalo da povezuje sudbine i prijateljstvo naših država i naroda. O tome je juče govorio predsednik Srbije, otvarajući ovaj spomenik, a ono što je svakako interesantno je to pitanje urne i naravno gde će Tesla počivati. Mislim da je zanimljivo i pametno zborio William Terboy, unuk Teslin i najstarije njegove sestre Angeline, koji je kazao šta god da se odluči konsenzusom, da smo svi za to, da nas Tesla ne odvaja i njegova smrt i to gde će urna ležati je rešenje koje ja prihvatam. Tako je, pa da vam kažem, ako je Tesla, ako je njegova želja bila i kada je umra da bude ispraćen uz tamo daleko, a umre u Americi, o čemu onda govorimo? Znači, to je zaista jedan spoj koji... Ma nema sumnje nikakve, kao sad da se potpisivo na Čirilici ili nije, i to je povod za raspravu. To je taj spomenik koji u stvari pokazuje Tesla u pokretu i dominira Nijagarinim vodopadima, to je ono što se nekako možda više tražilo i kod nas, da se vidi ali mi nemamo te vodopade. Ali kao on je bio sinonim za pokret energije i čoveka, pa možda je to u tom smislu bilo... To je sigurno jedan od najlepših spomenika koji što kaže se govori o njemu, njegovom temperamentu. I to dostojanstvo i taj njegov sredin. A prepuno energije. Zato da kažem vama, dame, šta je nama zadatak, evo mamama koje imamo što tinejdžere, što mlađe dece, da obavezno ovih dana odvedemo svoju decu ili oni odu sami sa svojim drugovima, devojkama i tako, do muzeja Nikola Tesla i druže se tamo sa Nikolom Teslom. Biće im to jako zanimljivo. To je nešto što je, kako se kaže, virtualna realnost. To je sada postala i stalna postavka tog našeg muzeja. Tako da se oni u to jako dobro razumeju. Ceo dan provode na telefonima i slično. Tako da će se oni snaći. To će im biti nešto približeno mnogo bolje nego što je bilo koja klasična postavka u muzeju. Pravi inspirator dobrih ideja i mislim da čak od onih najbanalnijih priča koje istražuje njegov ljubavni život, dakle da se kreće nekako do genijalnih stvari se dođe. Svaka namera je dobra i mislim da smo imali od, kažem, pojedinačnih do institucionalnih obeležavanja 160 godina Nikole Tesle i tek ćemo mi shvatati koliko nam sve to znači, koliko nam znače ti veliki ljudi. Ja mislim da u te sjajne ljude možemo da svrstamo Donku Špiče koja nas je napustila. Ti si imala sigurno priliku i češće od nas i da se srećeš sa njom i da se družiš, ali svi znamo šta nam je dala izborom svih tih programa, načinom uređivanja na RTS-u. To su stvari koje nam nedostaju, ljudi sa takvom energijom. Dakle, to... Upravo. Koncept uređivačke politike se izmenio. Ne znači da ih nema, ali treba dati šansu, to je jedna od priči koje možda treba da se bavimo svim. Da, ona je bila u prelistavanju pre tačno 4 godine i 2 meseca. I postoji tu fotografija, ona Aleksandar Gajšek i ja. Ja se sećate priče, da. Da, kako ne, pa ja sam bila očarana. Meni je to jedan od najsjajnijih trenutaka u karijeri do sada, zato što kad shvatite da ti ljudi nisu džabe to što jesu i ta imena kolika je. Ma koliko skromno izgledali. Kad je progovorila, nismo začutali. Novine su pale u 50. plan, samo je bila Donka i njena mudrost. Pa znate i sami da ljudi što više vrede, oni toliko jednostavnije i skromnije izgledaju. Ne zna se da li jednostavnije govore ili tako žive. Upravo to. Znači, to je nešto što zaista... Pa to je ta priča, zašto povezujem i ovo sa Tesla? Velika je stvar što kažete biti u prilici da poznajete te ljude. Mnogo može da se nauči. To je ta tiha energija koja zapravo zna kuda ide. I tu nije bilo dileme. I koja i tekako ostavlja
traga za generacije i generacije koje dolaze. Tako je. Evo, čovek koji takođe negde u našoj kinematografiji ostavlja traga, ne govori često za medije i možda ga ne smatraju onim koji se glumački muči i recimo živi taj težak glumački život, progovara, evo, kao reditelj filma Stado koji dolazi prvi put se laća, jel, te palice rediteljske, kaže, radimo za hranu i račune, Nikola Kojo. Verujem da će u filmu o muci našeg snava prepoznati i mnoge druge profesije. Tako je, se vi možda dame tu prepoznate. Nismo li svi u istoj priči? Naravno. I mi smo tu negde, kultura, medije. Ali mislim da treba da govore najbolji među nama, uvek o ovakvim stvarima. A zašto ne govoriti, upravo to? Znači, to su negde profesije, ne znači da su to profesije koje se ne cene, naprotiv. Ali ako govorimo o tim nadoknadima koje dobijamo, to je onda stvarno nešto što je, ali eto. Meni je uvek najbolnija priča u vezi sa lekarima i radnicima. Znači, to su ljudi, lekari, složit ćemo se, rade najvažniji posao na svetu. Upravo. I u svoje obrazovanje, školovanje ulažu, zaista. To što kažete, traje onoliko i koja nikada ne prestaje, što se obrazovanja tiče i tako dalje. I to jeste, njihov rad i trud stvarno je nemerljiv, da se razumemo. Ja zaista smatram da niko od njih ko ne voli, to ne može da bude u toj profesiji, jer mnogo je odricanja. Para sigurno neće. Znači, to morate, da, to pre svega morate da volite ljude i profesiju da biste se time bavili. A kada govorimo, ajte, kome najviše da damo, ja bi se uvek složila da njima. Da njima izdvojimo. Pa i prošveta. Evo, mi smo sad ovdje upisivale decu u srednju školu, pa su to one momenti kad se malo intenzivnije uđe u sistem i u čitavu tu proceduru i izbore. Kako je to značaja? Pa tako je. Nama od prosvete zavisa generacija. Generacija je budućnost ove zemlje. Znači, verovatno odavno treba krenuti. Više su nam deca sa nastavnicima nego sa roditeljima. A jesu. Ali ja se sećam, uvek su nekako važili oni komentari, kaj prosvetni radnici, pustite ih, imaju 2 meseca odmora. Nekako smo uvek banalizovali profesije. Ajde, lekari, oni mogu i privatno. Dakle, narod na jedan čudan način generiše zapravo ono što mu se događa. Ja imam utisak. Da, ali mi iz strane znate i sami koliko mogu upravo ti nastavnici od učiteljice pa kasnije. Jel tako, nastavnici, profesori, da vam ukažu na probleme koje tište vaše dete, koje vi opet niste možda uspeli, ne znam zbog čega, da primetite i tako dalje. Upravo jedan razlog je što oni više vremena provode sa njima nego sa nama. Tako da su to, ja stalno govorim da mora da bude jaka sprega zaista nas roditelja sa nastavnicima, a opet u korist dece. Znači, to je negde nerazdvojivo zaista. Oni moraju biti tako stimulisani i nagrađeni, ali moraju biti pedagozi, ne samo učitelji i nastavnici. Jeste, to kažu da toga više nema ko što smo mi imali. Mislim da toga malo više ali zakon ograničava i da to nije njima jasno ili im je jasno, ali prosto ne bi da... Kažu da je ta obrazovna funkcija zapravo njima najvažnija. Ja se slažem, tako je, ali mislim da mi je to nekako mi je nerazvojivo. Mi smo nekad mogli da sednemo u krilo učitelju da... Ju, ne da može, pa sad je pedofil, a ovi pravi pedofili i zlikovci prolaze i niko ih ne prepoznaje. Nažalost, da, ne samo da prolaze, nego mi smo društvo koje ih stavlja na naslovne strane, mi stvari kada se dogode, stavljamo u poziciju, pat poziciju u kojoj mi apsolutno ne znamo kako reagovati. Ja zaista mislim da roditelji moraju više da imaju poverenje u nastavnike, trebalo bi, mislim, probati to vreme, zaista. To je ono što ih negde sprečava. Tako je. Mislim, malo je da se našalimo to, ali čini mi se da nekada je bilo u školi kad se pojave vaške, učitelj pregleda ko su deci, danas ne sme da ih dotakne. Da. Mogu da se pojave vaške dok ne obuzmu celu školu, niko neće ni primetiti. Da, tako da mislim, eto, malo banalizujem, ali... Što znači to neko vreme u kome smo mi rasli i bili u školama, jeste bilo, meni je bilo... Negde kompletnije, da se razumemo. Neuporedivo zdravlje. Jes. Evo, da, sad to... Što ti htjela? Htjela si Srbe u Hollywoodu, jel? Ma, htjela sam malo Srbe u Hollywoodu, htjela sam nešto oko cene. Htjela mnogo započela, a vreme ode. A vreme ode, pa malo cene krane, pa ovo je republičko zdravstveno osiguranje, naše koje ne važi u Grčkoj, šta god hoćeš. Kogod ima vremena i jeste u Beogradu i Srbiji ovih letnjih dana, eto, može da prelista štampu i sami, da se zdrži negde na onome što ga zanima. Ali smo stvarno htjeli da izaberemo neke teme o kojima može lepo da se priča, jer što ti kažeš... Ja sam uvijek za afirmativne stvari. Čini mi se da toga nema dovoljno. Medijima. Naši programi su tako je. Negde zahvalni za to i vi imate i prostora i vremena da se bavite sa dosta... Ali insistiramo na tome. Znaš, ako sinoć je izbor bio, hoćemo li dovesti nekog
moj lični izbor. Da li ću sad da zovem nekoga od psihijatara koji imamo da pričamo o, o ovome što se desilo kod Zaječara? Da. Ili da dovedemo Anu Zekavicu da priča o mladim talentima. I odlučila sam za ovo drugo. Zašto? Zato što ta priča sad posle zločina, da se njim morbidno naslađujemo analizama, ovo mu je bilo, kao što piše u nekim novinama danas, on je mislio da ga dete voli pa je zato silovao. Mislim, to su takva lupetanja, to je toliko to je ispod svakog nivoa. Da, opravdanje zločina analizom. To su toliko strašne stvari. Da. Zaista, to kad pomislite izaziva jezu. Evo sada svih nas. Ma mučnije, znači, ali ne smemo mi kao mediji da to pravdamo analizama nekim besmislenim rečenicama. Ne, što znači, mi kao mediji, znači da ne možemo ništa s ovim naslanicama, sem da prtvarimo se. Moramo mnogo da vodimo računa. Najpre, ja zaista nisam za to da naslovne strane obiluju takvim stvarima, da je to naslovna strana koja zavređuje pažnju. To je posebna priča, ovo što govorimo o trogodišnjoj devojčici. To je nešto zločina zločinima. To ne možemo da okarakterišemo tako drugačije osim toga. Ali to je zaista nešto što samo možemo da se užasnemo, da mi pričamo iza toga, mislim da tu upravo nema šta to da se kaže. Dakle, ovo su stvari koje zaista mediji ne smeju da generišu ovakav sadržaj. Upravo. Mislim, šta god zaista ti kažeš, na jedan način se podhranjuje psihologija ko zna kakvih umova, tako ko je zna ko vidi svoju šansu u ovakvim stvarima. Još jedna stvar, kako to deluje na decu, ljudi, uvek moramo da se vraćamo tome. Da. Ja se sećam da nisam obraćala pažnju na ni godinu dok mi je dete bilo malo, dok je bio niži razred osnovne škole. I jednom nam je skrenuo pažnju i rekao, kad dolazi sam kući, a zašto vi ostavljate one novine onolike? Prvo dođem i okrenem ih na opačke. Znači, on kao mali se već plaši od tih naslovnih strana. Vidite kako to utiče na psihu dece, o tome zapravo uopšte ne razmišljamo. Da, vidimo po pitanjima koje nam postavljaju na osnovu nekih tema iz medije. Gde je bila Crna hronika. Znači, ovo su zaista stvari koje, mislim, jesu negde i za naslovnu stranu. Ne ovako, da se razumemo, da, ne ovako. Da. Kao vest. Ali tako je. Da. Crna hronika zavređuje tek negde neke poslednje strane, male tekstove, bez velikih fotografija. Pa sreće se sanje mi jer mislim da to ničemu ne vodi, naprotiv. Tako da je. To ima zaista jedan kontraefekt. Kontraefekt i ko zna na duge staze koliko loš. Mislim, ranije se događalo da u Beogradu neko skoči sa brankovog moštenika u gradska televizija. Dužni smo da to... Mi nikada nismo počinjali tim. Ne. Dakle, uvek je dogovor u redakciji bio to ne smije, time ne smije može da se počne. Tako znači, je. To ćemo obraditi, vidjet ćemo, ali prosto mediji nema pravo da to... Život je negde, život pobeđuje smrt samim tim i ono što je vezano za život mora da bude dominantno, je li tako? Evo, tekstova i u politici možemo da preporučimo danas priča o tim nekim neurolingvističkim metodama, trebješanim priča kako sačuvati mentalno zdravlje. Pa, e, to nismo... jeste najsloženije, da vam kažem. Da. Sačuvati mentalno zdravlje danas, ja mislim da to negde... Opet da kažem uloga medija, evo, kroz goste koji nam dolaze. Nemamo tu što mnogo da pričamo, ali naš zadatak jeste da biramo pažljivo goste koji nam dolaze. Da pažljivo slušamo te ljude. Mi uvek naravno znamo zbog čega smo ih doveli, ali prosto kvalitetne ljude, ljudi koji imaju šta da nam kažu, posavetuju nas, njih treba dovoditi u programe i pustiti ih da govore. I nešto blaže, čini mi se, mnogo sve štrči danas. Volela bih da nam kažeš, gde je trenutno najjače srpska zajednica? Dakle vam se ljudi najviše javljaju? Da vam kažem, tamo gde ih ima najviše. A to je sad recimo? Pričamo, kad je recimo daleka Amerika u pitanju, pričamo o Beču koji je tu, pored nas, je li tako? Pričamo, pa Boga mi, ako je reč o Australiji, onda tu Sidneju svakako i tako. Znači, svuda su isti problemi, svuda je negde očuvanje jezika broj jedan i identiteta. Dobro je to da oni postanu ravnopravni članovi te zajednice u kojoj žive, da se integrišu na najbolji mogući način. Ali nikako da se asimiliraju. A kako se očuvavaju praktično to svoje? Da li je crkva u tim zajednicama jaka ili... Da vam kažem, crkva je uvek stožer okupljanja naših ljudima gde živeli. Znači, to je prosto... Pa to je i ovde. Njima je negde uloga broj jedan u celoj toj priči. Onda, sva naša kulturna društva, udruženja, ja stalno govorim da deca koje se rode tamo negde, u dalekom svetu, daleko bolje igraju folklor. Da. Od naše dece. Dajte, koje dete od našeg ide? Moje dete ne zna da igra kolo, ali dete mog najboljeg druga koji živi u Americi, deca, dve devojčice od 12 i 10 godina, sve narodne igre znaju, sve pesme o Svetom Savi, sve pesme oni tako prenose ljubav, držete za ruke, to je blisko. Mi ovde ništa ne znamo, da. Upravo to. A oni moraju.
Mi kao računamo tu nam je, pa nekako ćemo lako... Evo, da preporučujemo Momo Kapor priča kolo, baš na temu ovog našeg kola i ove priče o dijaspori. I da vam kažem, znate šta je onako nešto što mi se čini da je neka zajednička nit? Svi oni kao da više vole Srbiju nego mi koji ovde živimo. Zašto? Oni to gledaju na jedan drugačiji način. Vi morate da se izmaknete odavde, da biste počeli da doživljavate tako, na pravi način. Sve dobro nedostaje. Upravo to. I onda kažemo, znate šta kažemo? Toliko malo nam pali. Toliko malo nam fali. Ma ne fali nam ništa, pa nego ono, nismo sposobni da otvorimo oči. Ali da živimo bolje, da budemo zadovoljniji nego što smo. Ali to opet se svodi na to šta mi tu radimo. Sad je pitanje, znaš, kako je Srbin u Americi koji ima 3 teška kredita i doživotno ropstvo za 3 naredne generacije srećan, dakle. Srbin koji ima kredit u Srbiji je ono, najviše samoubistva. Sva percepcije i sistem koji uvede je nekako da... Danas se to zovu neurolingvističke... Koje šta odabrao? Mi da smo htjela, otišla bi, verovatno. Danas se to zovu neke nove škole. Naše generacije, toliko ih je otišlo, upravo ta. Kad god se može, može. Makar je tu taj Beč, pa da ne bi neko patio, možda bolje proba pa da vidi kako to stvarno funkcioniše. Ne postoji ono drvo za branje para. To pouzdano znamo. Nema ga nigde. U svetu morate da sagledate sve ono što se dešava. I kad pogledate u ovoj našoj Srbiji, ipak je naša Srbija naša. Kako god okrenemo. Htjela sam malo da se naravno našem samo na račun ovog tih neurolingvističkih metoda, novih škola, učenja, pozitivizma i ne znam svega, a otec kad je lepo reče kakve su ti misli, takav ti je život, nema plaće, skupe pare. Nema šta da se menja, da to isto. To isto izuči. A besplatno nam da. Tako, tako, počinjemo dan osmehom, da se potrudimo i da ga tako završimo, jel tako, da učimo. Hvala što si opet na studiju, be, bila tako pozitivna. Meni je baš bilo lepo, uživala sam sa vama kao i ovde. Jer početi ovde nije bila mala stvar. I drugo, vidite vi kako visite ovde na ekranu, od jutra do sutra, uvijek vas ima. To je ovde tako. Da, ali to se isplati. To se isplati. Gledajte predstavanje i reprizno danas u 2 termina i na YouTube kanalu Studija B. Suzana Gvozdenović-Puzović, urednica na RTS-u, bila naša gošća i tu je bila naša Irena Ivanović. Hvala mnogo. Hvala vam.